Gdje ste narode napaćeni? A tu ste, dobro je, neka vas. Malo da vidite u mene ove džukele. Ma svi me hoće poderati. Ova. Bela. Ona vam ima crni pojas. Ja joj svijezao oko vrata. Sila kuja. Po istoći. Mislim, neće mene. Ima i ovi što me hoće. Sad ćete biti plako. Sad ste nas žuli kod klinac. Ova. Ružnije šćene u mojem raju. Nije ušlo. Vidi. Sise se po zemlji vuku. Bož sačuvaj. Ko krava. Nut. Stvarno. Obisilo se, Bož sačuvaj. Grihota gledat. Ova je mirna. To nije agresivno. To sam ja naučio tako. Evo, ova hoće u isto. Mene. Svog gazdu, vidi. Mal me ne zdara. Ne znam šta joj je. Nešto joj ne paše ovdje. Ma je ovaj ja mali. Ma malo nešto ko kupovni hljeb. Ne znam šta im je danas. Sve ostale dane su ovaki. Hajde bižite rate nešto, hajde, noga.